Imperativ pobede je pred igračima i stručnim štabom Radničkog. U meč protiv Borca ulaze potpuno spremni i očekuju bodove, kaže trener belih Nikola Poča. Iako Čačani ne igraju u prolećnom delu prvenstva kao u jesenjem, tražit će svoju šansu. Radi se o jednoj izuzetno disciplinovanoj čvrstoj ekipi koja ima kvalitet i koja neće ovde doći sa belom zastavom, nego će tražiti svoju šansu. Kao što sam rekao, pred nama imperativ pobede. Bez obzira na ovaj poraz u poslednjoj utakmici koji se to desio tako spletom nekih okolnosti i rekli smo da detalji dosta odlučuju pobednika svake utakmice u ovoj ligi, verujem da će nam se taj dobar rad i pošten odnos prema svemu što činimo vratiti u koliko već sutra i u narednim utakmicama. Uprava je svesna situacije i nezavidne pozicije na tabeli, kaže Poča. Uliva nam to što su nam sa skoro svim tim našim konkurentima igramo do kraja prvenstva. Znači, pet ili šest ekipa koji su u odnosu na nas dva ili tri boda više ili manje, ostaju nam utakmice sa njima, tako da će se u tim mečevima rešavati mnoge stvari i dobro je, to sam već jednom rekao, da sve dok sami zavisimo od svojih rezultata, dok je sve u našim rukama, to je dobro. Tako da sve je na nama, verujem da imamo kvalitet i znanje, da sigurno da nam fali malo svežine zato što imamo izuzetno zahtevne utakmice, kao što sam rekao, prethodne dve nedelje, međutim, kako je nama, tako i drugima, i verujem u igrače da možemo doći do tri boda sutra. Nema kažnjenih niti povređenih igrača, tako da svi imaju podjednaku šansu da sutra budu na terenu. Meč na stadionu kraj Nišave počinje u 16 sati. Direktan prenos meča je na televiziji Pirot.